Pa dobro, nismo i da se završilo 1-0, nismo igrali dobro, to je očigledno. Primili smo taj gol u posljednjoj minuti, ne bi trebalo to da se dešava Partizanu, jednostavno je palo pad koncentracije, ali nismo igrali dobro, pogotovo u drugom poluvremenu. Da li je smetao teren ili ne, to su priče za malu decu, njima je teren bio isto kao nama, tako da nismo prošli, ovo što smo izgubili na penale, zaslužno smo izgubili i moraju momci da dignu glavu i da se okrenu u prvenstvu. Ali to je sada lako reći meni, ali generalno nismo zaslužili danas da prođu. Da li se ono dobro što ste napravili od kako ste preuzeli Partizan možda sada malo gubi smisao, jer ipak je ovo senzacija što je Partizan izgubio na startu kupa? Pa dobra senzacija jeste se svakako da Partizan sebi ne sme da dozvoli da izgubi utakmice sa, neću da kažem ovakvim protivnikom, ali sa slabijim protivnikom. Tako da ja momcima mogu da zamerim dosta stvari, ali to je priča za nas u stočionici, pa ćemo vidjeti koliko će se oni oporaviti od ovog za sledeću utakmicu koja nas sledi u nedelju. Samo kratko za kraj, da li ste možda vežbali penale pred ovaj meč, jer ne, vaši igrači... Ne, pa pitali su mi to već na konferenciju, ali oni štiraju stalno penale posle treninga, tako da namenski nismo vežbali penale. Tako da promašilo se 4 penale, možda ne znam kad se to desilo, ali se desilo. Tako momcima želim svu sreću, to je to. Hvala na izjavi i puno sreće u nedelju. Molim.